Luna, još jednom se pokazalo da su gimnazijalci pravi humanitarci. Vidimo ovde puno voća i povrća. Da li si zadovoljna tokom kako se odvija ova akcija? Obzirom da je akcija počela u 8 ujutru, nisam očekivala da će deca još od 8 sati da počnemo donose. Za ovo kratko vreme smo jako puno sakupili. Pored toga, ovo što vidite, i mi smo iza i na kutijem druge prepakovali jer nije imalo mesta. Ja sam stvarno prezadovoljna akcija. Šta su uglavnom donosili naši đaci? Obzirom na to da se šalje narodnoj kuhinji, gimnazijalci su više donosili povrće da bi mogli da se spremaju obroci, manje voće, naravno nije ni voća malo jer ima dve pune kutije jabuka i banana, a svakako ima mnogo povrće. Kada budete to sve prikupile, kako će biti organizovano to? Da li će iz narodne kuhinje doći za to ili ćete vi sami odneti? Po završetku akcije u 2 sata djaci su dužni da upakuju sve u kutije i kasnije će to profesori da proslede. Da li su djaci pozitivno i jesu sigurno, da li su svi pozitivno reagovali na ovakav vid akcije? Mi smo razgovarali na jednoj sednici i mislili smo da neće toliko djaka da se odazovu, ali vidimo i da po broju dece koja je donela hranu da su stvarno svi pozitivni. I da li su tu tvoje koleginice i kolege iz Đačkog parlamenta pomažu ili su svi uključeni u ovu akciju? Za plakat i ukrašavanje tu nam je pomogao najviše prvi i drugi razred, tačnije prvaci i drugaci koji su u Đačkom parlamentu, a i oko dežuranja smo se podelili mi iz Đačkog parlamenta i oni tu kad dođu deca uputi gde šta i oko toga smo.